Prije plesa i zamolila bih profesora Beškera da mi se pridruži tu na pozornici. Evo ovako, ja sam imala smišljen tekst, ali ja bih to rađe ovako iz srca. Dakle, dragi profesore, pošto ste sa našom generacijom počeli ovu sad već tradiciju božićnih zabava, mi smo vam se odlučili malo zahvaliti za vaš trud, za vaš rad, za vašu volju, za sve što radite za nas. Tako da, evo, ovo je sitnica od nas maturanata. To je jedno veliko hvala što se trudite da nam omogućite dobar provod i da nam stvorite predivne uspomene. Hvala još jednom, ovo je zbilje bilo iznenađenje, apsolutno nisam znao, ali evo, zabavite se, uživajte. Josipa, koji će nam sada pokazati nešto što možemo samo kod nas vidjeti.